polako sad. Dobro. Kako smo radili. Dobro. Pogledaj retrovizor. Dobro. Jesmo na pola vozila, jesmo moja vozila na pola. I jesmo. Polako se izgleda u rekvert. Paralelno. I onda ga polako, full desno. A to full desno se treba. Nisam znao, stani, ajde ponov. Ne nerviraj se. Dobro, imaš vremena, vrijeme radi, opusti se skroz. Opušten sam, skroz. Pa čovječe, nemaš šta, ne možeš ti to promašiti. Pa znaš šta je govorio moj instruktor vožnje u Sarajevu, Mirsa Čok, Čika Čok su ga svi zvali. U vožnji, danas najvažnije je ponavljanje. Ponavljanje ti je majka janja vožnje. Repeticio est... Mater janja, on je više priča, mater janja, razumiješ? Ajde. Ajde se, kreni polako. Ajde. Šta je ovo? Ej, Boškić, gledaj ovo! Gledaj paralelno! E, sad vidi ovo! Full, okreći ga! Okreći ga na ovu stranu! Vinca na ovo, Boškić! Vinca na ovo! A, dragane! Prema za polaganje! Nisam ga ni ogrebo, nije da red, a? Svaka čast! Moje stolice, a? Ej, dobre! Boškić, da? Šta se praviš, mali? Šta se praviš, naivan? Šta misliš? Da smo mi neka dva matorca zakržljalog mozga koji samo čekaju penziju i ne rešavaju ništa, ni predmete, ni ništa, nego samo penziju čekaju. A? Jel te misliš da smo to mi? Ajde, kako si? Šta je bilo? Kako si izdejstvovalo? Ajde, pričaj čovječe, šta je, jel preko Magde, jel ma dobro? Ma kakva Magda, ma šta pripa, Zovo je direktno trebalo urgirati kod Dobrosavljeva. Pa vidio, pa direktno kod Dobrosavljeva. Ne, mora da je brat. Jel brat zvao? Viš kako se vraćao, samo ide. A ko ne je bitno, jesu tu stolice? Bravo, sire moj, svaka ti čast, svaka ti čast. Ne, ja sam zaista iznenađen što si ti sredio svima nama da dobijemo nove stolice. Mogao je samo za sebe, drago. Mogao je samo za sebe, ali on je rekao, ne. Svi, čitavo arhivatorsko odeljenje ima da dobije, je li tako bilo? Što je rekao Lazar Malinački, svi za jednog, jedan za sve arhivator. Bravo, svaka ti čast. A, vidi kako si. Ali, znaš šta, Dragane? Malo mi je seta. Uvati me seta kad se setim stare moje stolice. Šta seta, glupo je. Nova, pa proti. Pa nema bolje nego kad je novo. Vidi ih šta rade. Hoćeš lijevo, ideš lijevo. Može, dva kruga. Hoćeš desno, ideš desno. Naprijed, pa nazad. Pa pogledaj točkiće, čovječe, šta radi točkić. Pogledaj ga. Ima ova veličina, gledaj, spustiš, podigneš. Znam, Dragane, ali ajde razumi ti mene. Ja sam dosta prirastao za moju fotelju. Mislim, koju mi je ostavio Laza Masni. Znaš kako je to fotelja bila odlična? Starinska onako, ali odlična. Pa znaš koliko je meni vremena trebalo da ja svojoj stražnici, što bi rekao Čika Franjo, prilagodim tu fotelju posle stražnice Lazara Malinačkog. On je imao onako kočatu, dosta neudobno. Yes, yes. Ja sam baš godinama onako... Nemojte se vezivati za stvari. Tako. To je moj otac rekao. Vezuj se za ljude. Za rob, za čovjek. Da, ali za stvari nikad. S tim da je tvoj tata vezivo ljude za stolicu. Pa ih je Krstan s onim predmetima tukao, jel? Ko je bio za opoziciju za Vuka. Nema veze što kažu. Ali vidiš ti šta rade one. Svaki. Ja gledam, to je pormazano, to ide ko ludo. Gledaj u nas, opa! Nego sam te ja htio pitat nešto. Boškić, ovaj. Šta? Je li ima još toga lagerovano da... Kako da se izrava? Na lagersano, da. Šta? Nema veze. Na samo ćemo mi to nas dvojica poslije, razumiješ? Ma na ludo ti se najlakše naviknut jer to ide ko ludo. A jes. Pogledaj šta ona radi, ovdje ja. Nije svaka fotelja laka za preboleti, moj dođeš, ja? Kakvu sam imao do 88. do jogurt revolucije, da vidiš samo. Ja sam Boškić. Imao fotelju Ptitor, ja i Marjanović. Marjanović je imao onu najbolju, najnoviju verziju fotelje Ptitor, što je Čkalja reklamirao, ako se sećaš, s debelom cigarom. Ptitor! Sa ugrađenom kožom, od posljednjeg belog ocelota, dono mu na vankvokanu, ubio ga u čadu i dono i ušio mu u fotelju, on lično. Ja sam imao nešto drugo. Ajde, ipak sam ja. Financijski bio, on je bio generalni. Mora se zna ko je ko. Ja sam imao jednu ispod onako fotelju u koju je bila ušivena krzno, to je krzno, jel tako, od posljednjeg titelskog zeca Orijaša,
Živan ga zgazio apencom slučajno i onda baba meni iskrojila, baš kako mi je, ja sam guzičicu imao malu ovako, kao zrno kafe, baba ovako iskrojila i tačno mi zavezala, a uši da lapću ovde dole, za sreću, i nogica ovde visila okoru. Mislim, to je bilo nešto, to je bilo nešto. Jebi. Da se ti žališ, brate. A ne žalim se, ali onako sa setom se. Nemoj se kad je novo, novina je u pitanju. A znam. Ima li boljeg auta i bolje stolce da kažem? Ne, ove stolce. Ovo je novo, da, da. Nema što kažem. Ja ti kažem. Nema, gledaj. Nego, slušaj ti malima. Ja imam Milca moja, razumiješ, ona, raditi vježbaj tu dok ja sa njim nešto završim. Ja imam, ona jadna po cijel dan uči, razumiješ, nju leđa će, bojim se, kičma će istradati. Pa ako bi ti mogao još jednu stolicu, nekako, razumiješ, za Milicu moju, ne treba meni, za, razumiješ, znaš. I za babu, ako ima jedna. Eto, i za babu. I za babu. Ha? Ajde, vidjet ću šta mogu, znači ne mogu da obećam, vidjet ću šta mogu polako, da uradim. Polako. Ali ne mogu polako, ništa na gladan stomak, čekaj, Đorđe, osjetim da nešto mi više isti okiće. Nemoj pjeske, polako, gledaj gdje ideš. Ajde, Boškić, šta je, šta se snebivaš? Daću evo za tebe, sebe. Burek, čoveče. Ajde, dođi, parkiraj se kod mene. Ajde, ajde. Sad ću ja. Ja ću napraviti paralelno i onda ću... Okret u fulu, vrat ga, eto, lutko, a? Šta kažeš? Haha, odlično. Stani, telefon. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe pri... A vi ste direktore Dobrosavljev, moj naklon. Kako vaša mama? Da, da, da. A neka probaska mi licom. Ma, jesu, stigle su. Nove fotelje stigle i kod nas. I nama u arhivatorskom jednom da svane. Pa jel znate vi koliko mi predmeta svaki dan rešavam? Pa napred, pa nazad, pa uzmi ga, pa izvadi, pa udari pečat. Pa meni je lumbalni deo potpuno otišao. Pa kod onog kordeča Radeta, pa znate kad sam se uširu... Da, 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 da. Šta? Kako greška? Nisu za nas? U kom smislu nisu za nas? Za salu, za sastanke? Aha. Dobro, vratit ćemo i odmah. Pozdravite vašu mamu. Stani! E sad ćeš pričati! Polako, sjedi. Ima vremena za njega smotu. Ajmo, prvi stepen prenosa. Otpuštaš polako. Kvačilo dodaješ gas. Drž ga! Idemo! Brže! Drugi stepen! Drugi stepen! Treći stepen! Treći prenos! Četvrti stepen! Udri!